potpuno taj blisko istočni rat će se proširiti na sve zemlje sveta, gde god žive palestinci, odnosno muslimani i, neću reći Izraelci, jer to sad nisu na svojoj teritoriji, nego Jevri, tamo će se reprodukovati taj rat. I to je već počelo. To će biti u Americi, gde ih ima i jednih i drugih, to će biti u Evropi, gde ih ima i jednih i drugih, samo u Rusiji to neće biti. Jer je ruska strana pacifikovala i jedne i druge, unutar svoje teritorije. I to je ono što Zapad nije uspeo da uradi, jer Zapad napada rusku vlast za diktatorska, tiranska i tako dalje, ali tamo toga neće biti. A ceo Zapad će trpeti i krvariti od podmetanja bombi, atentata, udaranja ljudi, zabijanja noževa. Evo, pre neki dan je u parijskom metrou ubijena jedna žena, specijalci su je ubili, nisu hteli da je ubiju, ali pošto ona nije htela da postupi kao što su oni rekli, na kraju su morali da je likvidiraju. Ona je bila zabrađena, ušla je u metro, počela je da viče da će svi da eksplodiraju, da ona ima eksploziv, da će da ići u vazduh metro. Specijalci su uleteli, oni su nju izolovali, spasli su narod. Mislim, žena je verovatno konfabulirala zbog očaja, zbog jada, zbog muke koju gleda tamo u vezi Palestine, ali oni nisu znali da li će ona zaista da digne metro u vazduh ili ne, nisu dovoljno psihološki procenili, verovatno je to bila čista konfabulacija, ali oni su morali, oni su nju izolovali, onda su i nisu hteli da je ubiju, onda su je naredili da neke stvari uradi, valjda da, šta znam, da skine to, da pokaže da li ispod ima neke bombe, i tako ona nije htela, i na kraju su je likvidirali, pucali su nju. Znači, hoćemo tako da nastavimo, pa to će biti na svakoj stanici parijskog metroa, pa da se igrate drugovi, onda nek se igraju s tim. Biće to tako i u Berlinu, biće i u Rimu, biće svuda tako. Ako to ovi na zapadu žele, neka im to onda neka žive tako. Znači, po meni je krajnje nemoralno da ne traže od ovih, od Izraela da stane sa tim operacijama. Jer ta fikcija da će Izrael da pobedi Hamas, to je ludilo. To se nikada neće desiti. Oni samo mogu da poubijaju ljude. Ali što ih više budu ubili, to će više biti novih terorističkih boraca. To je nepoznavanje psihologije. Znate, ti narodi imaju svoju etnopsihijatriju. Ne možete vi fanatike pobediti bombardovanje. Tek gde god su Amerikanci bombardovali, videli smo iz istorije da je još veći fanatizam. Znači, šta je trebalo raditi? Sa njima pregovarati. Kad je bila priča o dve države, setite se Arafata, i mislim da je Carter bio tada na vlasti, ili ne znam, ne, posle bio Clinton isto. Kad god je bila, kad je Arafat pružio ruku ovome jadniku izraelskom, koji nažalost, mislim, na kraju je bio i dobar čovek, pa su ga tamo neki fanatici u Izraelu ubili, kad je Arafat pružio ruku, tada je bilo najmanje pravog fanatizma. Sredite jednu neku budalu, ali nije bilo, zato što su verovali i jedni i drugi da može da dođe do mira i da će jedni i drugi imati državu. Naravno, Izraelska će biti veća, njih je više ovih u svetu kolonista, ali Palestinci su isto verovali, dobit ćemo državu, pa će to nekako da se sredi. Postojala je jedna škola koju sam ja videla, ta škola je bila na tromeđi muslimanskog i jevrejskog kvarta, zvala se ta škola, se zvala osnovna škola, zvala se Ruka u ruci, tu su išla zagrljena deca palestinska i jevrejska u školu, profesori su bili divni ljudi, pomešani, recimo Arapi koji govore hebrejski jezik i Jevreji koji govore arapski, izuzetno, to je do pre neke godine ta škola funkcionisala. Znači, tamo su ljudi verovali u nešto i dok su verovali, najmanje je bilo fanatizma. Onog trenutka kada vi taj počnete ratna dejstva, vi stimulišete terorizam i vi ih zapravo, znači da američkoj ratobornoj politici odgovara stalno postojanje nekih terorista. Po znacima navoda, zato što svi koji se bore za slobodu, svi su teroristi. To je cela istorija, zna da su svi oslobodilački pokreti uvek bili teroristički, dok ne dođu na vlast, onda više nisu teroristi kad dođu na vlast. To je tako. Svi su bili nazivani teroristima. I naša srpska borba za oslobođenje za vreme Drugog svjetskog rata, mi smo za Nemce bili teroristi i banditi. Svi. I oni koji su se borili sa Titom i oni koji su sa Dražom borili, to su svi bili teroristi. Tako je nemačka komanda govorila. Znači, kad god se vi borite za nešto, vi ste terorizam sa stanovišta onog protiv koga se borite. Naravno da napad Hamasa na Izrael najoštrije osuđujem, jer ono je bilo jezivo kako su poubijali te Jevreje, odnosno Izraelce, ali njih je stradalo 1400, sada imate
više od 9.000 mrtvih. Pri tome imate 4.000 dece palestinske. Pa zašto to? Zašto? Zašto gađaju tu decu? Tu su, kaže, gađaju vojna dejstva. Ama mani, pa kakva vojna dejstva? To su deca, to su škole, to su bolnice, pa vidi se da ginu obični ljudi. Znači, tu se mora narediti Izraelu da stane sa tim i onda se, ovi drugi će se onda polako pacifikovati ako bi Izrael stao sa bombardovanjem i Katar, Iran i svi ovi drugi bi se smirili i onda bi trebalo reaktivirati priču o stvaranju palestinske države, koja bi u doglednoj budućnosti mogla opet da smiri taj region, ali šteta je tako velika napravljena da će to trajati 50 godina novih i sa stanovišta te drame, koja jeste opšte čovečanska drama, ja kao Srpkinja ne želim ovde, u Beogradu, u Čačku, u Kragujevcu, u Novom Sadu, u Nišu, u Sremskoj, u Kosovskoj Mitrovici, gde god, ne želim da neko dođe zabrađen i da baci bombu i da kaže nosite se u PM, vi ste protiv nas, Srbi. A to će biti. Sa stanovišta ovo kako ovi vode vlast u Srbiji, mi ćemo imati isto ono što imaju Francuzi u njihovom metro. Pa jel nam to treba? Jer nam treba da navučemo na vrat sve te ljude sa kojima smo mi imali izuzetnu politiku. Jer mi smo pravo, mislim, ko je pravoslavac, ko nije, ali mi smo Srbi, većinski pravoslavci, tako, imali smo odličnu politiku sa tim zemljama. Nas je Gaddafi kao pravoslavne poštovao. On je poštovao Srbe. I razni drugi narodi nas poštuju. Naravno, meni je potpuno svejedno koje vere. Mislim, nebitno. Ovo sad govorim samo zbog metafore. Znači, poštovali su srpski narod. Svi ti narod, jer smo imali dobru politiku. Nesvrstani su dobra politika. Mi smo, vi ste vaši, ne diramo vaš sistem vrednosti, vi ne dirajte naš. Bilo je partnerstvo, bilo je druženje, bilo je i prijateljstvo. I to je imala i Francuska. Degolistička Francuska je bila poznata po odličnoj politici prema Africi, prema tom muslimanskom svetu, prema Balkanu. Imali su fantastičnu politiku koju ove nove vlasti su Francuskoj uništile degolizam. Degolisti su imali politiku i prema Bliskom istoku i prema Balkanu specijalnu. Znači, jednostavno ne potpiruj ratove. Mi smo kao mala država, smo relativno mali, isto imali jako dobru politiku i nas su poštovali. Pa, zar vam to ne govori da Palestina nije priznala nezavisno Kosovo? Mi su mogli da kažu šta ste vi za nas? I mi podržavamo ove, tako, albansku drugu državu. Nisu, zato što je to bilo jedno uzajamno poštovanje. I sad je sve to uništeno i imamo te razne neznalice u vrhu države koji prave glupe i glupe, nesmotrene i nezrele poteze. Evo, time završavam, znači rekla bih da će to biti velika drama ukoliko ruskoj strani ne bude dozvoljeno, jer pazite, nije samo ruska strana u pitanju, nego Zapad neće da dozvoli, Zapad stalno podkopava taj takozvani kolektivni Zapad, ne narodi, nego politički, oni bi trebalo da dozvole ovim zemljama koje mogu da pregovaraju. To je pre svega Ruska federacija, zato što Putin ima odlične kontakte sa svima njima i on može da ih, on zna kako će da uceni i ovoga u Izraelu i onoga tamo i on bi mogao nekako to da smiri. Ali, naravno, i to je veliko pitanje i njemu, pošto je ceo kolektivni Zapad bio protiv Rusije, sada i Rusiji odgovara da niko ne priča o ratu u Ukrajini, nego da ovaj rat traje pa da se o tome priča. Eto, to je taj zamršeni konflikt zato što je sve u međudejstvu. Ali Rusija bi u stvari u jednom trenutku trebalo da jednostavno stupi na scenu internacionalnu i da to završi i onda da je sreće, svet bi se ujedinio u nekim novim ujedinjenim nacijama da se zaista reši to za sva vremena. Inače će se bliskoistočni rat proširiti na sve države sveta. I pošto će se najverovatnije, nažalost, to desiti, da oni neće brzo napraviti primirje, nego će ovi dalje potpaljivati da se ratuje, onda će sve države imati rat Bliskog istoka na svojoj teritoriji i u tom kontekstu ja molim Boga da ga Srbija barem nema. Što bi rekli, ajde malo da se našalimo, mada to nije šala, jer vi znate da ja nikoga ne podcenjujem, a što bi rekli ovi Tarabići u kremansko proročanstvo, samo se u Srbiji neće ratovati. Jedino će ta država da ostane po strani. Dobro, oni to malo pričaju na svoj folklorni i idealistički način, ali voljela bih da tako bude, da ako već mora da se blisko istoči rat,
proširi na sve zemlje sveta zbog nezrele politike koju vode, da barem u ovom regionu nemamo mi na leđima bombaše, razne teroriste, fanatike i obračune sa našim narodom. I onako već imamo ove migrante koji prave probleme, još nam samo treba da imamo i atentate. Znači, ja bih samo rekla, ovi koji sede u vlasti, treba da ćute, sad ću reći ono istorijsko, ćuti nisi ni za disi, znači to je apsolutno da se smire i da više ne brbljaju, da ne daju nikakve besmislene izjave, a kad je u pitanju humanitarna pomoć, da ne budu neutralni. Što idioti, kakav neutralizam? Kad je humanitarna pomoć, ja kažeš, učestvujem i na jednoj i drugoj strani. Podržavam i jedne i druge, to su civili koji ginu. Tako da, eto, to je neki moj stav i mislim da je to stav uglavnom svih Srba sveta. Svako, ovi Srbi koji žive u Americi, njima je najteže, oni moraju da brane američku politiku ili ne moraju, ali moraju da igraju, da hodaju po jajima. Nama je mnogo lakše u Evropi, zato što mi, nama je potpuno jasno šta je šta i na kraju krajeva mi imamo prijatelji i na jednoj i na drugoj strani i među jevrejima i među muslimanima i mi možemo razumski, racionalno o tome da pričamo i na kraju krajeva videli ste sve ove proteste koji se vode u svetu, prema tome narodi tih zemalja su jako, jako svesni šta ih čeka ukoliko njihove podmićene, korumpirane i kriminalne vlasti ne budu osudile ova bombardovanja koja se nastavljaju. Jer su svi ti narodi primetili da svi žale poginule, ali da niko ne priča o stvaranju palestinske države. A ta priča je počela 68. 9. 70. već tada je trebalo da dobije državu. I ne bi do ovoga ni došlo. To bi bio moj malo duži odgovor na vaše pitanje. Znači, velike, ozbiljne države kao što je Iran, kao što je Ruska, naravno Kina i ove, sa njima se ne sme voditi nezrela politika. Ja znam da u okviru BRICS-a svi nisu složni i to je malo napad i na BRICS, jer Indija malo oscilira, ali to nije problem, to se na kraju sve reši, jer uglavnom su to zemlje koje žele da se rat bliskoistočni na njihovu teritoriju ne proširi. Što se tiče ovih drugih stvari kojima sam počela, meni je žao jermenskog naroda koji gine i koji će ostati bez svoje vekovne teritorije, stare jermenske zemlje koje se zove Arcak. I oni su na vlast stavili, odnosno nisu oni, što se kaže, izabrali. Izabrao je dominion sistem, narod nije birao ništa, kao što u Srbiji ne bira, nego evo, sve su se već dogovorili. Znači, i oni imaju na čelu države jednu budalu koja ih je vezala za pentagonsku politiku i eto, dobili su to i nemaju i više nemaju svoju zemlju, gotovo. Dobili su da su saveznici američki, je pa lepo, sad su saveznici, sad nemaju više Arcak. Od januara im je pogažena stara zemlja za koju su ratovali i krvari. Prema tome, to je, meni je žao Jermena koje znam i evo, u Srbiji ima velika jermenska zajednica, Jermeni po svetu, posebno u Francuskoj s kojima smo mi putovali, koji su naši veliki prijatelji, što se to desilo, jer sam ja bila gost baš njihov i baš tamo u Stepana Kertu. I eto, tamo je isto novo žarište. Znači, mi živimo u globalnom vremenu velikog nagona smrti, gde počinju ratovi na svim stranama, a vi dobro znate da kada ratovi dođu svuda, da to jeste neko nebesko čišćenje, gde će biti mnogo žrtava. Znači, posle onog što smo proživeli od potiskivanja, operacije i tako dalje, svuda je puklo. To je ono kad pukne čir i evo to sad vidimo svuda. To bi bio odgovor na prvo pitanje. E sad, doktorka, pretpostavljam da sam hteo da vam postavim dva ili tri pitanja. Vi ste već o tome pričali, ali ja to pitao bih vas ipak vezano za situaciju u Francuskoj. Tu smo imali pre nekoliko meseci ono paljenje policijskih stanica, to mi je nekako nemoguće da nije isplanirano i da je neko to zapravo pokrenuo. Imamo zatim kolektivne pljačke supermarketa, to ima koliko hoćete ovih videa na Instagramu, Facebooku. Analitičari naši uglavnom govore da će Francuska i Nemačka biti jedna od prvih zemalja koje će potpuno stradati u Evropi, da će ih pojesti ratovi, krize, onda ove sad migracije muslimana. Da li mislite i vi to? Već ste pomenuli da
ono po Tarabićima, daj Bože, Srbija neće biti pod bombama. I da li mislite da će Nemačka i Francuska biti jedna od prvih država koja će stradati i šta će biti sa Amerikom? Tu se isto govori dosta, Belci su u velikom problemu, isto vidimo gomile tih videa gde crnci lude, ono, uzme motku, uzme sekiru ili prosto samo iz šamara ili iz udara zato što je neko belac. Usput mu uzme novčanik ili mu čak i ne uzme. Znači, bitno je samo da ga izudara. Dakle, ta mržnja ono raste na rasnom nivou ili na bilo kom drugom nivou svuda u svetu, pa da, slažem se s vama da idu krizna vremena. Šta mislite o tome, pošto ste eto i živite delimično u Francuskoj, delimično u Srbiji, kako je sad tamo stanje i da li će Francuska biti jedna od prvih zemalja koja će stradati u Evropi? Pa jako je loše stanje. Ne mislim, materijalno se još uvijek drže, ali loše je stanje zato što, eto, to je, kažem, polazimo od toga, Francuska je velika sila nuklearna, imala je odličnu politiku prema mnogim zemljama. Važno je za zemlju koja je bila sredina. Znači, kada zarate jedni, zarate drugi, Francuzi idu, pregovaraju i traže mir. Nikada nisu podsticali neki rat. To je bila onako, pa politika traži sredinu, pregovara i sa sovjetskom komunističkom Rusijom, sa, ne znam, NATO i Amerikom u ono doba. Znači, uvek su bili ta neka sredina i poštovali su druge narode, imali su taj etno pristup i govorili, De Gaulle je uvek govorio, ja sklapam dogovore sa državama i narodima, a ne sa režimima. Znači, to je, nije bilo ono podržavamo ovaj režim ili onaj režim, nego je držao sve. Išao je u komunističku Kinu, išao je u komunističku sovjetsku Rusiju, među prvima zapadni je lider koji je išao, koji je ispoštovao. U Kini je nešto, nekoliko rečenica rekao na kineskom, u Rusiji je nekoliko rečenica rekao na ruskom, hteo je da kaže da ih poštuje. To je jedini zapadni lider, u pravom smislu reči, ne ovo, ovo nisu lideri, ovo su skakavci, moljci, komarci, što god hoćete. Jedini istorijski, evropski preostali, ajde možda još i Mitterrand malo posle njega i to je kraj, lider koji je poštovao i narode i države i kulture i nacije i svog ambasadora kad ga je slao u Peking, on je rekao gospodine nekog svog Francuza u ono vreme, imam samo jednu stvar da vam kažem, nemam šta da vas spremam, samo ne zaboravite da u Kini žive Kinezi. Mu je rekao prike, nauči šta su, ko su, ispoštuj. Nemoj da glumiš tamo nekog petlića, nego ispoštuj. Ispoštuj narod da ideš. To je bila ta politika. Sada, Francuska to dugo već nema i vaše pitanje bilo da će to biti prva zemlja koja će stradati. Ta zemlja već strada. Ta zemlja već strada, imate atentate na svakom koraku, to jača ovu takozvanu desnicu, kako se to kaže, desnicu, tamo nema ni desnice ni levice, to je sve bez veze, mislim, to znate, imate globaliste i antiglobaliste, nema tu desno-levo, to svivaju po pitanju tim manje više iste stavove, kad je u pitanju taj ekonomski moment, tako da su to zastarele podele, a pogotovo nas u Srbiji, kad se priča o nekoj desnici i levici, to je besmisleno, to ne postoji, to su samo apelacije. Politika je loša i to jača te neke krugove, ali svi su oni pod kapom predizbornih medija, medija drže strane oligarhijske grupe i naređuju šta mora da se priča. Znate, zato sam ja jako osjetljiva na tu priču o slobodi medija, kad se kaže u svetu slobodi, ma nisu nigde slobodi, nigde. U Francuskoj glavna medija drži čovjek koji ima nacionalnost izraelsku i sad, mislim, on je to što jeste, ali ajte, probajte da pričate nešto protiv Izraela. Nema šanse. Razumete? Mislim, to je tako. Dao je pare i gotovo. I ne da da se... A zato imate ova alternativna medija kao što ste vi i drugi izvanredna. Ali glavna medija su kompletno pod kontrolom ono koji plaća. Ista stvar u Americi, ista svuda. Francuska strada već sad, da li najviše to ne znam, ali možda najviše proporcionalno, jer to bila zemlja ljudskih prava i zemlja sloboda, i sa tog stanovišta je svakako tačno da najviše strada, jer je to bila zemlja koja se najviše borila da se ne strada. Imate atentate svuda,
I sad više ne znate da ćete u nekom metrou, u nekom kafeu da odjednom nešto pukne, da vam neko zabije nož u leđa vama kao nevinom čoveku. Znači to su ti, to nisu oni atentati posle Drugog svetskog rata koje je CIA naravno manipulisala uvek, koji su, neki od njih su bili ipak ciljani, jer crvene brigade su imale ciljane atentate, upati tog nekog političara, pa ga kidnapuje njega i njegovo dete, a ne baca bombu baš bilo gde, ja? Mada je bilo i ovakvih. Ali uglavnom su bile ciljane, to imate u filmovima Koste Gavrasa, Latinska Amerika, kako se oni spremaju i kako kidnapuju samo te, tačno gađaju tamo gde je zlo. Znači, uzmi političare, uzmi njihovu decu, uzmi njih, ali nemoj običan narod, nemoj da gađaš bilo gde. A ovde imate, bukvalno kod ovih fanatika islamskih, tu imate, bukvalno baci bilo gde, sad ono, kova žena u metrou, sve ću da dignem u vazduh. Ja verujem da ona uopšte to nije, ona je žena verovatno neka jadnica koja je gledala kako stradaju u Palestini i ona je to rekla iz sasvim drugih razloga, verovatno, kažem, u psihotičnom stanju, ali otkud policija zna? Znači, morali su da je likvidiraju, jer on je, no, neće da pokažu šta ima ispod, da li ima bombe, da... Tako da je to strašno. I tu, u tom pogledu, Francuska zaista najviše strada, zato što je to bila zemlja koja je najviše radila da se ne strada, najviše azilana, to je zemlja azila. Prva i najjača zemlja azila je Francuska. Znači, davala je političke azile narodima, izbjeglicama, da li su Kurdi, da li su ovi, da li su naši iz Balkana, da se... Nema ko nije. Ja sam radila u centru za izbjeglice za vreme ratova na Balkanu i svima sam pomagala, i ovima koji su bežali iz Hrvatske, i iz Slovenije, iz Kosova, iz Bosne, iz Srbije, koji su odlazili, kogod njih teo da ratuje. Ja sam im pomagala, znam šta je Francuska zemlja azila. S obzirom na to da je to takva zemlja, ona zaista najviše strada. Jer sad imaju svuda atentate, i to ove atentate koji, kažem, koji gađaju nevine ljude, svuda je neko opsadno stanje, nigde, svuda su te specijalci, su svuda raspoređeni, jer se ne zna gde će napukne, da će biti voz, da li metro, da li kafana, da li, ne znam, neka sala. Tako da je osjećaj strašno neprijatan. Ja sam zbog toga sad malo ređe u Parizu, mada moram u novembru da idem, imamo kongres naš, mi Srbi pravimo jedan naš kongres, u stvari on će biti politički, ali mi Srbi radimo to i morat ću da budem u novembru tamo, ali uglavnom sam se povukla kad sam u Hrvatskoj na obalu, gde moj suprug ima adresu, odnosno kuću, i mi smo negde izbegli dole, zato što je dole nekako se lakše živi, veliki gradovi su jako napadnuti i strašno se loše osjećate, uđete negde, nemate, okrećete se, ne znate da li je neko iza vas, da će nešto da zapali, pukne, tako da ta zemlja već sad srada. Nije mnogo bolje ni u Nemačkoj, po raznim mestima, za Italiju ne znam, Italija će imati isto velike probleme, ona je cijela američka vojna baza, znate to, Italija je totalno od aviona pa do to, tu Francuska nema, barem nema te vojne baze američke. Znači to sad, pogotovo sad kad je ovaj rat atentaci su u Francuskoj i ranije postojali, a kad je ovaj rat na Bliskom istoku buknuo, sad ja ne znam šta će da bude, mislim da će doći zaista do građanskog rata na teritoriji te zemlje, možda ne svuda, ali u nekim delovima, gradovima, i da će to biti, i to se sad vidi, jer ne ve šta je politika bila, zabranjeno je bilo recimo Palestincima da izađu u proteste, sad su videli da je to neopisivo glupost i nemoral i sad su ih pustili da protestuju, međutim, znate, mislim, to kad vidite, veliki je živanj taj, znači, da sumiram, možda sam malo čas rekla, blisko istočni rat se premešta na sve te zemlje Evrope. I Amerike, boga bi, koliko ja vidim, neće ni Amerika, misli uvek da je daleko, neće ni ona biti pošteđena. Barem ne u potpunosti. Znači, to je, Evropa je u lošem stanju. Vrlo u lošem stanju. Evropa je odavno američka kolonija, odnosno kolonija američke vojne i ratoborne politike, raznih jastrebova. I moram da kažem, dozvolite mi sad da to kažem, zato što sam se trenutno setila, imam kao neki fleš, a posle ću to zaboraviti. Imate rečenice, pošto sam ja ipak neko ko psihološki analizira stvari.
i vidim te stvari, vidim taj, jer ja u mojoj knjizi upravo pišem o operacijama koje možda ljudi ne mogu da proniknu odmah ako ne znaju kako se to radi. Neke su vidljive, mnoge nisu vidljive jer se rade dosta sofisticirano. I postoji rečnik ovih le faucon, to su u stvari ti jastrebovi ratoborni, ja bih rekao severno-natovski, ja neću da kažem američki, jer i taj jadni američki narod je u vrlo velikom revoltu protiv toga, ali postoje kodifikovane rečenice koje ćete sad vi prepoznati. Ja lično, što se tiče Srbije, nećemo pričati o izborima u Srbiji, jer je to katastrofa, a još neke odluke nisam donela, ali možda, kažemo, par reći, ima vremena za to. Ja sam danas u opoziciji ovoj takozvanoj, kako oni kažu, proevropskoj, jer ne znaju šta je Europa, jer, žalost, ima nekih ljudi koji su dobri, sa kojima se može razgovarati, ali baš zato želim ovo da kažem. A ova takozvana nacionalna opozicija, to, tu ima svega i svačega, i mnogo nemorala, i mnogo licemerja i tako dalje. Ali evo što sam htjela da kažem. Rečenica koju sam čula na ovim protestima, ja sam išla u te proteste, dok nisu počeli da se osipaju, jer vjerojatno je bio cilj da se sve to raznese. Rečenica koju sam čula jeste ona lepa rečenica, mi smo svetlo, oni su tama. Pazite, to je lepa rečenica. Ali to je rečenica koja se sad na Bliskom istoku ponavlja. Kad se gađa palestinska bolnica, škola, šta kaže onaj glavni? Mi smo svetlo, oni su tama. E zašto ja ovo kažem? Ja sam moj stav o bliskoistočnom sukobu rekla, znači podržavam civile sa obe strane, bez iste su mi žrtve, sve sam o tome rekla. Zato što su te, to su te kodifikovane rečenice. I ti neki dobri možda ljudi u opoziciji koji možda žele dobro, recimo moja prijateljica Ceca Vojković sigurno želi dobro, za druge ne znam, ali baš za Cecu Vojković znam da želi dobro u Srbiji, a ona je bila u tim protestima. Oni ne znaju da su to kodifikovane rečenice. I kad ja čujem da u opoziciji to govore, mi smo sve to, oni su tama, ja onda znam ko sve to drži i kojim, to je taj rečnik, kako bih rekla, to je ono, to je namigivanje, oni koji znaju, to je namigivanje toj strani koja u stvari to je ta lozinka, da tako kažem. I onda vi vidite, mi smo sve to, oni su tama. Znači, to je jedan, isto to u Evropi čujete i vi sad znate da su to jastrebovi. I sad, naravno, većina ljudi su dobri, pa ne znam šta pričaju, ali nekoliko njih koji dobijaju novac sa te strane, a to je upravo ta strana koja pali, ruši i ostalo radi, pentagonska, to je njihova kodna rečenica. I kad vi na vašem skupu ponovite to, vi ste u stvari dali mig, mi smo vaši. E to želim da kažem narodu i naravno onim ljudima koji su dobri u toj poziciji. Nemojte biti naivni, ne ponavljajte to. To nije vaša, to nije vaš izum. Ako hoćete vaš izum, srpski narod je narod pesnika. Uzmite neke lepe stihove, recimo Srđan Milivojević je izvanredno govorio na jednom od prethodnih skupova, pa je govorio i o Desanki Maksimović, tako da je jako lepo, nadahnuto srpski je govorio. Uzmite nešto drugo, nemojte biti naivni, to nije vaša rečenica, vi to ponavljate, to su jastrebovi. Vi tom rečenicom njima dajete signal i mislite da mi ne znamo ko plaća onda te stvari. Otpišite to, znate, to su te kodne rečenice, vi tu rečenicu, mi smo sve to, oni su tama, vidite, u svim zemljama Evrope se to ponavlja, ja tačno znam odakle dolazi. Zašto bi Palestinci bili tama? Mislim, razumete, to su, nemojte to, znači, to je jedan kod. E, iz tog koda ja vam kažem da su ovo sve operacije. I rat na Bliskom istoku je operacija. To je operacija protiv ta dva jadna naroda i jevrijski narod je napaćen, ali vode lošu politiku sada, a palestinski da ne pričamo koliko je napaćen. I to je isto jedna operacija koja im je doneta jer se znalo da tu mora da ispirati. Sad govorim sa jedne više transcendentalne ravni, jer smo govorili induktivno od dole, sad govorim od gore, oni od gore koji su pripremili taj rat, isto je išlo tim, imate te kodne rečenice, vi ste svetlo, oni su tama. U Srbiji idemo, vi ste svetlo, oni su tama. Ajmo da idemo u Italiji, vi ste svetlo, oni su tama. I kad vi to znate, onda znate kako se rade te psi-op operacije. Ja to kažem zato što znam da će i neki iz opozicije čuti ovo što govorim. Nemojte biti naivni da mislite da ste vi tu lepu rečenicu izmislili. Ona nije vaša, ona dolazi iz jednog centra kome je cilj da svi u svim narodima ratuju
i ne zaglubljujte se da ponovo budete kobaj i zamorčići tih svetskih politika. Dovoljno smo krvarili. Znači, nađite nešto lepše i nemojte davati dimne signale, jer to ne treba Srbiji. E, to sam htjela da vam kažem, pošto sam ja analizirala te njihove, kako oni rade sa, u svakom području gdje drže neke, recimo, kod nas je problem što mi u Srbiji uopšte nemamo opoziciju. Znate, i u toj takozvanoj proevropskoj ima dobrih ljudi, ali ona nije, zna se da se dogovaraju sa vlastima. U ovoj takozvanoj rodoljubivoj, kako oni misle da su, mada oni kažu stranu reč patriote, i oni se dogovaraju sa vlastima, svi su u dogovoru i cela naša politička scena izborna je jedan veliki biro rada. Jer ti ljudi koji sada idu na razne, ja ću vidjeti šta ću raditi, i sad ne mogu ništa još da kažem narodu, ima još vremena, ali u principu vidim to tako. Ti ljudi koji ne znaju ništa da rade, kao mi koji smo u svetu radili, znači, smo radili u drugim zemljama gdje je mnogo teže snaći se, tako, oni ništa ne znaju da rade. Sve, znači ništa da stvore, ni da sagrade, ni da napišu, ni da iskomponuju, ni da izračunaju, ni da obrade zemlju, oni ništa ne znaju da rade. Ali treba im posao. I oni mole narod da im da posao. Molim vas, dajte nam posao da postanemo poslanici jer se to dobro plaća. Znači, oni su, u stvari, izvori su za njih biro rada. Ti razni koji idu tako na te na razne liste, kolone, oni kažu srpskom narodu, vi ste siromašni, jadni, nemate od čega da živite, ali pomozite nama da mi dobijemo posao. Da se zaposlimo u Skupštini. Glasajte za nas jer nama je to egzistencija. To su vam izbori u Srbiji. Znači, oni idu zbog mandata, zbog plata i to je to. Gotovo niko od tih ljudi ne ide da bi rešio nešto u Srbiji. To vidite, evo, upravo iz ovog što sam malo čas objasnila. Drugo, ja sam došla iz Francuske pre ne znam koliko, možda ima 2 nedelje i odmah sam otišla na Kosovo. Nikog tamo ne vidim. Nema tamo ni jednog, ni iz opozicije, ni iz te patriotske, ni iz one proevropske, proeuropske i patriotske, znači ni jednu ni drugu ja dole ne vidim. Nema, ima Kosovo, ne postoji za njih. A kao neki pričaju o Kosovu, treba uhapsiti, treba opet, te koji to pričaju, da nikad nisu bili tamo. Nikada. Znači, njima to uopšte nije bitno. Onda, što se tiče ovaj situacije u Srbiji, malo ko u ovoj patriotskoj opoziciji zna nešto o ekonomiji, niko ništa. Šta će oni da sredi? Šta oni uopšte znaju? Da su oni uzeli nekog stručnjaka iz, recimo, grupe Branka Dragaša, to čovjek ima bar ljude koji znaju nešto o ekonomiji, da kažu, ajde gospodine, pomozite nam, jer mi im nemamo pojma. Ova mala Mica, ona ne zna ništa, žena, mislim, devojka ne zna ništa, ne, apsolutno ništa, ne zna, ona je možda dobro dete, ona ne zna ništa ni o politici, ni o ekonomiji. A te treba da uči. Ovi drugi isto. Umjesto da kažu, ajde vi ekonomisti, znate nešto, ajde vi sveta koji znate da budete vesel sa svetom ambasadore, ajde vi. Ne, oni traže samo za sebe, jer njima treba posao. I to sam htjela da kažem srpskom narodu, što god da bude na ovim izborima. Ja ću se svakako politički angažovati na ovaj ili onaj način, ali politički angažman nije uvek partijsko delovanje. Jel? Ali izbori u Srbiji su biro rada. To narod mora da shvati. Svako od tih koji su već se ciklirali i bili neki, samo moli narod da mu obezbedi posao. Oni vas, narode srpski, mole da i vi njima date posao tako što ćete glasati za njih da oni dobiju platu. Eto, to su izbori u Srbiji i kad to narod shvati, onda bi trebalo da razmišlja da li taj jadan čovjek u Srbiji koji nema posao i nema od čega da živi, da li onda se bori da onaj tamo drugi dobije platu. Ja ne govorim za nas koji smo radili po svetu, pa znamo nešto da radimo, pa uzeli možete se baviti i politikom. Ovi nikad ništa nisu radili, ništa ne znaju da rade, nemaju nikakvo delo, nemaju karijere, nemaju postignuće, njima je prvi posao politika i njima je to posao. Znači, oni razmišljaju da će dobiti platu u parlamentu, da će moći da jedu u ovom restoranu, da će njihova kola, da ne moraju da se muče kao ja da tražim parking, nego oni imaju obezbeđen parking, da li će njihova deca lakše da se upisuju u škole. Njima je to modus vivendi. Oni, narod, naša politička scena je moljakanje raznih ljudi da ih narod zaposli tako što će glasati za njih i omogućiti im mesečna primanja. To narod mora da shvati.
niko se od njih ne bori za Srbiju, niti se bori za Srbiju u svetu, jer da se bore, onda bi nas angažali koji nešto o tome znamo, ni o tome pojma nemaju, niti se bore za poboljšanje ekonomije, jer onda bi angažovali vrhunske naše stručnjake koje mi imamo, niti se bore za seljake, jer onda bi molili, ne znam, Ševalića i neke druge ljude koji znaju o tome da im pomognu, oni to ne rade. Oni razmišljaju da će da dobiju sutra neku platicu i to je, odnosno to nije platica, to su pare koje oni dobijaju. Njima je to samo egzistencijalna priča, da se oni negde udome. Eto, kad je reč o srpskoj sceni. Ali, pošto ste me pitali za globalnu situaciju, mi smo u poziciji, ja nisam htela da kažem da ovo što pišu naši razni, dobro, to su mitske i folklorne priče, ali ja sam vama rekla da nikad ništa nisam podcenjivala i jako sam naučnik, ja nikad nisam podcenila ni ono koji dođe pa mi priča o kremaljskom proročanstvu, čitala sam ja i sama to, jel, ali ima ljudi koji mi o tome pričaju, ja nikad ne kažem, ajde, pusti, to su gluposti, nego slušam ljude i zanimljivo mi je šta su Tarabići pričali, zanimljivo mi je, znam da to nije ni nauka, ali meni je to interesantno. I ja ne kažem da su oni rekli da će samo ovdje biti mir, ali sada. Ali su za budućnost kazali da će, razmišljali su na tu temu, govoreći čak i da će Istanbul nestati, imate tu priču, bit će ponovo Konstantinopolj, jel? Ali za budućnost da Srbiji ne treba, mi smo dovoljno krvarili, ratovali, stradali, bili bombardovani i ono što su nekako pokušavali da kažu kroz svoj narodni, folklorni, nemušti, jeli, nenaučni, ali možda prozorljiv rečnik, to je bilo, ako se ne mešamo gde ne treba, možda će ovde u budućnosti biti mir. A time su u stvari verovatno hteli da kažu da će svuda biti krvavi ratovi. To je ono što je u stvari strašno. Ali na stranu sada folklorni Tarabići i ostalo, svetski veliki geopolitičari takođe predviđaju krvave ratove po celom svetu. Po celom svetu. I posle one operacije C-19 koja je bila samo priprema za ratove. Ja, vi znate da sam ja o tome pričala, zato su i skidali te video snimke, sad ne smeju više da skidaju ili malo im je teže, jer su sada čak i lekari priznali uzročnu vezu između nekoliko doza eksperimentalnog tretmana i zapaljenja srčanog mišića čak od dece od 5 godina. Prvi put imate medicinsku činjenicu da deca od 5 godina imaju miokarditis, zapaljenje srčanog mišića. To nikada nije bilo. To su deca koja su dobila nekoliko doza eksperimentalnog seruma. Sad su priznali da masovno umiru ljudi. Sve ono što je francuski Nobelovac Montpellier rekao pred smrt u testamentu, vi koji me niste slušali živećete još nekoliko godina. Napisao čovek. Nisam ja to rekao, to je rekao Nobelovac. E, svi oni koji to nisu hteli da čuju, da slušaju, sad sve to puca i otkriva se i onda i to je trebalo zabašuriti novim ratom. Jer to je raščišćavanje velikog zla. Jer sad svi u Americi znaju da je Fauci serijski ubica, kome ja pišem, u ovoj knjizi ima i njegova dijagnoza. Svi znaju da, to za Bill Gatesa znamo da je bolesni, to mentalni, to se vidi od početka, ali svi znaju da su ovi koji su radili na, svi znaju, svuda je izašao recimo ugovor ove te kompanije najveće koja počinje sa F, gde tačno piše znali smo da će ljudi umirati, ali nismo to hteli da kažem. Sve je sad to izašlo. E sad i to treba nečim pokriti, pa onda ratovi i zato dobro dođu da se ne priča o tome. Tako da u krajnjoj liniji i ovi ratovi su operacije. Ali su to operacije koje kad zahvate, znate, to je kao kao kancer koji se širi, kad to zahvati narode, onda više nema prestanka dok se negde svi ne pobiju. U tome je problem. A u načelu, u uzroku tih ratova su u stvari psi operacije. I zbog toga sam ja u prvom delu moje knjige Crna psihijatrija i crne dijagnoze političara. Samo tu reč izbacim da bude kraće. Inače, političar, ne govorimo o crnim dijagnozama jadnih ljudi koji imate koliko hoćete, patoloških dijagnoza. Ja o političarima pričam, naravno u svetu, a Boga mi i u Srbiji. Ja sam u prvom delu te knjige upravo o ovim operacijama koje su političke operacije pisala. Da je to neke ljudi vide, neke ne vide. Imate tako sofisticirane
da vi ošte ne možete da prokljuvite da je reč o operaciji dok ona ne uzme maha, posebe kasno. U celom prvom delu knjige govorimo o tim operacijama, koje su operacije zastrašivanja, traumatizma, ponižavanja, lišavanja, skizofrenije, paranoje, to su sve operacije koje se rade od vremena Tavistock škole pa nadalje. Ja sam počela sa drevnom kinom, ali mislim na ovaj modern svet, do danas. A u drugom delu su dijagnoze. I tu dijagnoze, kako ja kažem, svetskih psihopatoloških nakaza, tu su dijagnoze upravo tih likova koji prave sve ovo u svetu, što narod zna da su oni negde nenormalni, ali nije isto kada novinar ili neko ko ne zna kaže za nekog da je lud ili ovakav ili onakav, a drugo je kad vi date detaljnu dijagnozu, sliku, profil, život, onda je to sasvim nešto drugo. I tu sam, u drugom delu knjige sam to radila, naravno osvrnuvši se i na našu Srbiju. Ja nisam ni mogla ni moju zemlju da preskočim, jer imamo dosta bolesnih ljudi u vlasti. Naravno, ne bavim se onima koji su beznačajni i svet ih neće prepoznati, pošto posle treba da bude i neko internacionalno izdanje knjige, pa ne mogu da pišemo ljudima koji su beznačajni, koje niko ne zna, ja? Ali one koji bi bili negde prepoznati, i oni su tu u knjizi i njihove su dijagnoze date. Tako da, eto, u prvom delu upravo ove operacije, psihološke i psihijatrijske operacije, crne psihijatrije, opisuje, ali one su sad u političkoj ravni operacije, a u drugom delu dajem dijagnoze. I to je knjiga bukvalno borbe moje, neću da kažem moja borba, jer onda ispadne kao ono Mein Kampf, znači, ali to jeste moja velika borba svih ovih decenija, kad sam videla šta se zapravo radi i da nikakva politika u svetu ne postoji bez psihološkog rata. Sve se radi na toj ravni. Ko razume te dubinske motive i te dubinske zakone, taj ne može biti prevaren. Ko to ne zna, taj je apsolutni večni kobaj. Da li je kobaj eksperimenta koji će se raditi na njemu, medicinskog eksperimenta, da li je kobaj izbornog eksperimenta političkog, ali u svakom slučaju će biti pacov u labirintu. Vlast u Srbiji je, nažalost, potpisala ne znamo kakav ugovor, to nisu nigde obelodanili za neke nove biotehnologije koje će se kod nas raditi. To je velika opasnost, jer to treba dobro proučiti šta će oni tu da rade. Po meni, o tome smo nešto ranije govorili, ali još nije bilo potpisano, sad je to već ustanovljeno. Oni su izgubili Ukrajinu u kojoj su eksperimentisali na sve moguće načine na ljudima i verovatno im je želja da se sad presele u Srbiju i da naš jadan narod koriste kao te zamorčiće za sve vrste proba transhumanističkih i ostalih, neurolinkova i ostalo, stavljanja u mozak, kako to su potpuni šarlatani, oni nemaju predstavu šta je neurologija, ali a eto, već o tome pričaju. I tu sad treba vidjeti šta su ovi potpisali, koje su to biotehnološke metode, šta će oni tu da rade i na koji način. Ja sam kod vas i prošlog puta rekla da ukoliko ljudi budu počeli da dobijaju neke pozive za neke eksperimente i tako dalje, da to masovno odbiju. Za sad još ne mogu da vam kažem detaljno šta će raditi, jer još, mada ću dobiti ta dokumenta, naravno ne iz Srbije, nego preko naših prijatelja iz sveta koji to mogu da saznaju. I kad budem detaljno videla šta imaju nameru da rade, onda ću o tome nešto reći, ali za sad, dok još je to jedna maglina, sve što možemo da kažemo to je narodu da se drži po strani, da izbegava bilo kakva odazivanja na pozive eventualne koji bi usledili za neke eksperimente medicinske. Također smatram da Srbija treba da izađe iz Svetske zdravstvene organizacije što pre. Ja sam kod vas rekla da ona nije ni svetska, a nije ni zdravstvena. Zdravstvena nije odavno, to smo videli, jer razne otrove na ljudima testiraju, institucionalno testiraju, to je strašno, a svetska nije, jer je već kompletno skoro u vlasništvu jednog mentalnog bolesnika koji se zove Bill Gates. Znači, on plaća njima plate. Ako im on daje plate, onda su njegovi programi na delu. Ne može više niko, tamo je bilo dobrih lekara, ne može niko više da se tome suprotstavi. Prema tome, Rusija je izašla. Medicina jeste svetska, ali mi možemo da imamo
bilateralne odnose sa recimo Francuskom koja je zemlja medicine, sa drugim zemljama, sa Rusijom, sa, ali nikako ne biti pod naredbom i kapom te Svjetske zdravstvene organizacije. Znači treba izaći iz toga što pre, da ne bismo bili nastavak žrtvovanja, jer mi smo već desetkovani na sve moguće načine. Hvala doktorka i da, očekujemo te informacije čim otkrijete, javite nam, pa ćemo to objaviti. Da, slažem se, uglavnom su beli mantili, nažalost, radnici te industrije koja je jača od vojne farmakoindustrija. Dakle, e sad, još jedno pitanje da za kraj. Kažem, izvinite što sam zaustavila na ovom mjestu, samo treba citirati našeg velikog prijatelja, sad je naravno pokojni, Bog da mu dušu prosti, velikog francuskog generala Galois, koji je napisao čuvenu knjigu Krv nafte, Krv petrola, prevedeno je loši prevod, Krv nafte. Da je danas živ, on ne bi govorio o krvi nafte, nego bi rekao krv farmakoindustrije. Jer je upravo ta grana zamenila nekadašnje puteve energenata. I danas se ratovi vode u ovoj rani. To je to o čemu ste vi rekli. Da. E sad, pitanje jedno psihološko, za kraj. Snimao sam intervju sa profesorom doktorom Svetozarom Radišićem, divan jedan čovek, general, vojni general u penziji, i on je nekoliko puta u tom intervju pomenuo Vatrenu Bibliju. I onda sam još eto svoju čerku u kolicima, još to mala bebica, i onako prošao pored jednog štanda gde su knjige, po 100 dinara se prodaju. I kričkom oka vidim, piše Vatrena Biblija. I okej, sinhronicitet, pali se lampica, ajmo ja da uzmemo to, da vidimo šta tu piše. I u toj knjizi ima svega i svačega, govori se o Nikolaju i Jeleni Rerih, govori se o Blavatski, o Baba Vangi i tako dalje. Ne kažem ja, sve trebate verovati što tu piše, ili šta bilo gde piše. Vanga je imala neverovatna predviđanja, ali je isto rekla recimo da su ljudi putovali na mesec kada je to tada bilo objavljivano, ne slutići da je to takođe jedno od tih velikih laži, ali dobro. Mislim, bar ja u to verujem. E sad, evo što sam u toj knjizi pročitao, pa me interesuje vaše mišljenje o ovome. Bog za grehe ne kažnjava čoveka. To radi bezlični kosmički zakon karme kao regulatorni princip prirode. Bog ne kažnjava i ne nagrađuje, on je u nama samima i u svemu oko nas. On nam daje šansu, to jest sposobnost da se razvijamo i evoluiramo. Šta mislite o ovome? Prvo da vam kažem, hoću, reći ću naravno, ali da se osvrnem na ovo što ste pomenuli, meni to nekad smeta kad se kaže baba Vanga, jer ja se uvijek šalim, kažem, pa nije uvijek bila baba, bila i devojka. Ona je studirala u Zemunu, već je bila slepa i ostavila je, učila je školu, jel ono, u stvari, ja mislim da ona i nije bila Bugarka, Gušterova, Pandero, kako se već zvala, da je čak imala i neki srpski koren, ali nije sad to bitno. Zašto sam htela nešto kažem, jer sve moja majka nju dobro poznavala. Vanga, kako kaže moja sad baba, Vanga je tad postala poznata kao baba, kažem, bila je ona moćna i kao devojka. Ona jeste bila politički zloupotrebljena od te vlasti u Bugarskoj, to je tačno. Ali ono što je imala kao dar je bio i bila realna sposobnost. Potpuno neurološki objašnjiva, jer ja predajem neurološki deo. Vidite, ona je doživjela jedan veliki, posle te neke oluje na selu i tako dalje, kad je ju oslepela, ona je doživjela povredu mozga, velikog dela mozga, to se zove lezija, povreda. A mi znamo u nauci da kad se desi lezija jednog dela mozga, pošto je mozak radi holistički, što su prvo je francuska neurologija je bila najjača, pa posle ruska, Florensa, svi ti veliki neurolozi, što su od početka govorili, mozak radi holistički. I on je jako plastičan, on je čudesno jedno telo, evo to je Božja tvorevina, se vratimo odmah na to. I kad se povredi jedan deo mozga, onda drugi preuzima tu funkciju. Ili jedino što ne može da preuzme se, to je taj broken cortex, gde je govorna zona u levom delu. Ali većina tih oštećenih funkcija, neki delovi mozga to kompenzuju.
preuzmu, toliko je plastičan. E sada, ne samo da preuzmu, nego se neki put delovi koji još nisu ni u dejstvu, jer imamo neke delove koji su još neistraženi, koji su možda, da kažemo, metaforički uspavani, onda se oni probude. Jedna lezija budi neke druge delove mozga. I to se upravo desilo sa Van Gogh, kada je doživjela taj udar i taj potres i to slepilo, ona je tom lezijom, tom povredom mozga, drugi centri su se jako razvili kompenzatorno. A ti centri koji su se kompenzatorno kod nje razvili su u stvari o njoj omogućili to takozvano, kako mi sad kažemo, prekognicijske sposobnosti, viđenje i već, ja sam to, o tome i napravila jednu veliku klasifikaciju, ali neću sad o tome, nema vremena da pričam. Znači, ona što je mogla da ima kao dar, to je bio realan dar. Ona je imala pravu neurološku sposobnost viđenja nečega što je kao sutra, u stvari ona to vidi tada, jel? Jer vremena i nema u prirodi i gore u kosmosu. Znači, samo da završim sa Vangom, Vanga nije šarlatanska priča. Vanga je vrlo ozbiljan neurološki fenomen. Bez obzira što je nju politička, komunistička, bugarska vlast koristila, pa je tu možda pričala neke gluposti. Ali sve ono što je drugo govorila ljudima, meni je majka govorila šta je, kako je sa njom pričala. Sve što je ona rekla ljudima, otprilike je bilo tako. Sad da vas time ne davim, mogu jednom drugom prilikom, pošto je moja mama ostavila u svojim memoarima zapise o Vangi, jer ona je išla kod Vange. Reći ću vam samo još to, ako imate neki trenutak, pa odmah odgovaram na ovo pitanje. Da, volio bih da čujem baš. A. Zašto je moja majka uopšte upoznala Vangu? Pa zato što je ona slomila bila ruku kad je putovala neki savez pisaca u Češku i znam da je slomila ruku i sećam se ja kao dete nosila je kao taj neki gips, zavoj, mislim na majku, i onda je bila u jednoj bolnici gde se to u Beogradu, gde je kao malo ležala da se to sve, taj gips sredi i tako, jel, zbog povrede ruke. A pored nje je ležala devojka koja je bila u koritu, koja je bila nepokretna, mlada devojka. I bolničarka koja je dolazila kod mame da je neguje, moja mama je bila svega nekoliko dana u bolnici, ali ta bolničarka je plakala svaki dan. Onda je majka pitala, pa zašto plačete? Onda je rekla, pa zato što je ova devojka koja leži moja ćerka. Ona leži tu i neće se više nikad dići, neće ustati, može da napravi operaciju na kičmi, ali operacija je vrlo, vrlo rizična. Lekari kažu da je velika vrtnoća da neće preživjeti operaciju, a ako se ne operiše, onda će ostati tako paralisana. Znači, ima izbor ili da je mala vrtnoća da preživi ili da ceo život ostane takva. I ja kažem, ne znam šta da radim. Tako je pričala ta bolničarka. Traže od mene da lekari da potpišem da mi se dete operiše, ali ja ne mogu, jer postoji mogućnost da ne preživi, a ako to ne uradim, eto, ležaće tako ceo život. I ona je bila očajna. I onda je moja majka nju tako slušala i jednog dana mi kaže, dođite da vam kažem, ja sutra izlazim iz ove bolnice, nemojte da plačete, ja ću se vama javiti za nekoliko dana, pa ćemo još porazgovarati. Ništa drugo nije rekla. Mama je izašla iz bolnice, tako mi je ona rekla, i otišla je u Savez pisaca, ona je već bila da li je predsjednik ili potpredsjednik, ne znam, u Savez pisaca Jugoslavije, i rekla je, ja hoću da vidim Vangu. Ja hoću da vidim, znam da je Vanga visoko kotirana u Bugarskoj, a ja ne znam, ona neće, ne možda primala hiljade ljudi, znate, ona Vanga primala ljude iz Nemačke, Amerike, Japana, ali Vanga je ipak kod nas u Zemunu školovala, možda će mene da primi kao Srpkinju iz Jugoslavije, a drugo, ja ću ići kao savez pisaca Mišar. Tako mama nešto aranžira da ona dobije. I valjda je Vangi neko tamo iz Bugarske rekao, eto, doći će jedna iz Beograda, to je savez književnika, ajde primije i tako. Mama mi je pričala, kaže, otišla sam tamo gde ona živela, gde ona primala, i moja majka otišla ranije, došla rano tog jutra, kaže, sala puna, čekaju neki jadni ljudi, svi onako smrznuto sede da ih ona primi. I ja, kaže, sednem, rečeno je, tu se čeka da Vanga pozove. A sad ja to skraćujem, jel? U memoarima je sve to opis. I u jednom trenutku izlazi, kaže, izlazi Vanga iz te sobe gde je sedela, onako gleda belo, jel, kao slepa gleda, i samo kaže jednu rečenicu, a to je interesantno, kaže, neka uđe Našinka. Sad niko se ne diže, ona ponavlja, neka uđe Našinka.
Mama gleda, kaže ti iz Beograda. I onda se moja majka diže. Pazite njen rečnik, neka uđe naš. Moja majka se diže i polazi. I tada ona sa njom priča. Kaže, ja, pa, onda ona prelazi, onda je više nije rekla, ti ima da je vanga svima gola ti. Ove, vi ste savez pisaca, rekli su mi da vas primim. Tu su se one upoznane. Onda je mama rekla, slušajte, ja nisam došla zbog sebe. Ja sam došla zbog jedne devojke koja će ostati paralisana ceo život. Lekari traže da se operiše, ali kažu da možda neće preživjeti. Ne da možda, nego da je visoka vrtnoća da neće preživjeti operaciju. A s druge strane, a majka njena je bolničarka, svaki dan plače, vreme ističe, a ona neće da potpiše operaciju. I onda su tako se upoznali. I Vanga je dugo pričala svojom majkom i na kraju je rekla, ne znam ja da se ona skoncentrisa, u jednom trenutku čutala, šta li, to je sad jedan proces bio. I onda je na kraju rekla, ja kaže, vidim devojku da trči Beogradom. Ona trči. Ona će hodati, ona će trčati. A mama pod rezervom pita, ali Vanga, da to, je to prošlost ili budućnost? To je ono tipično glupo pitanje. Nije ono glupo, to je pitanje inteligentno, ali ti koji vide, oni, sa njih ne postoji ni prošlost ni budućnost. To je ono o čemu ja pričam. Šta je u stvari vreme gori, ja, nema ga. Nema strele vremena. Zato i vide u tom trenutku. I ona kaže, ja vam kažem da ona trči Beograda. Znači, to je, pošto ste vi pitali za budućnost, to je to. I onda je kaže, a kaži ti meni, imaš ti neke tvoje probleme? Onda moja majka priča o nama i tako. I sad stavljam tri tačke, neću više time da vas njavim. Vrati se mama u Beograd, ode u tu bolnicu, vidi ovu bolničaru i kaže, potpisuj operaciju. Potpiši operaciju, ova i dalje ne veruje. Potpiši, kaže, ja sam razgovarala, nije ona njoj rekla detalje. Ja sam razgovarala sa jednom jako, jako važnom osobom, moćnom, potpiši, uspeće operaciju. Pa spazite, to je i na njoj je rizik, razumete? Ova to uradi na kraju, jer nije imala gde. Čuveni naš hirurg, neću da mu kažem ime, sada, mada u knjizi memoara postoji, čuveni naš hirurg je sa ekipom operisao devojčicu, bilo je nekoliko njih, jako teška operacija je bila, satima je to trajalo, ništa se dalje nije čulo, možda je prošlo mjesec, dva dana, zvonio je telefon, mama diže telefon, i ova žena plače na telefonu, kaže, moja ćerka hoda. Na rehabilitaciji je, ali kaže, živa je i hodat će. Eto, tako se završila. To sam morala da vam kažem, jer to priča o toj Vanki. Sve što je ljudima na tom nivou govorila, bilo je tačno, tako. A ovo da su je koristili tamo da nešto politički tu ima svega i svača, pa svakog čoveka koji ima neke prekognicijske sposobnosti koriste političare, to je jasno. I sad vam odgovaram na ovo, zato je mama opisala nju u memorima, jer je to bio za nju neki onako događaj, ona je imala prilike tada da je upozna, jer jako je već je tad bilo teško doći do mene. Ceo svet je dolazio kod nje, ovo je išlo malo pa pisci, pa Srbija. A zašto je rekla Našinka? Pa zato što je ona u Zemunu živela kao mlada, ona je bila u toj školi za slepe štali, ona je onda živela nas kao Srbija, ona kaže Našinka. E, to je bila. E, sad da vam odgovorim na ovo vaše pitanje što ste vi hteli. To je, znate, Spinoza, jedan filosof, Baruch Spinoza, govorio je da je Bog u prirodi. I Bog jeste svakako u prirodi, bez obzira na interpretacije naših otaca, kako ko doživljava tu silu koja je neosporno iznad nas postoji. To samo glup čovjek smatra da nema sile iznad njega. Ta sila, kako god je interpretira naša crkva, hrišćanska i pravoslavna, između ostalog, oni vidoviti pisci koji su pisali, kako oni govore danas, kosmički kompjuter, pravda jeste, pravda, izvinite, Bog nije daleko, jeste u prirodi, jer cela priroda vam se osveti kad učinite neko zlo. A Spinoza je govorio, onog trenutka kada čovjek napravi zlo, uzrokom i posljedicom to se do njega mora vratiti, on misli da neće jer ne vidi sve koordinatne sisteme. Jer i on i Leibniz kasnije su bili dobri, razmišljali logički i matematički.
ima jedan koordinatni sistem koji ni vi ne vidite da je to sve povezano i da će na kraju doći do vas ponovo. To što ste vi, tu strelu koju ste odapeli, ona stiže do vas. Sve u prirodi je osveta, ako ne poštite prirodu. I kad izađete iz prirodnog ritma, kancer dolazi kao bolest. Znači sve kad počnete da zaobilazite, da ne poštujete, vama se sveti ta priroda. Što se tiče ljudi, ljudskih mozgova koji su povezani kao računari, i moj dragi prijatelj Sveta Radišić, on nije u našoj materiji, ali on se bavi raznim drugim stvarima i tim vojnim pitanjima, naravno manipulacijama također na svoj način, on isto to dobro zna da su te frekvence, su ti moždani talasi svih nas povezani kao i naši računari. Sve je to u vezi i to je taj savez duša, kako oci kažu. A po pitanju Boga, Bog je u svakom delu prirode. Napravite li zlo životinji, stvari, predmetu, sve je živo oko nas, to je samo na jedan molekul dva nas dele od, ne znam, stola, i to se vama vraća. Što se tiče Boga, kao hrišćanske koncepcije, naš Bog naravno da ne kažnjava, Jahve je kažnjavao, to je jedna druga koncepcija Božja. U Novom Zavetu nema kazni, to je milosrđe, jer tako, to je sasvim jedna druga koncepcija, pa i ona je pogrešna interpretacija da treba mazohistički staviti drugi obraz. To je u stvari samo pokušaj da od neprijatelja napraviš prijatelja. Nije to mazohizam, to je pokušaj da napraviš od njega prijatelja. Pa ako ne uspe, onda ćeš morati da se suprotstaviš, jer ne smeš da podhranjuješ zlo. Tako da novozavetni Bog svakako ne kažnjava, ali on pušta, onda pre svega zašto Bog uopšte dozvoljava zlo? Pa zato što je dao čoveku slobodu da se vidi da li je čovek moćan da se suprotstavi zlu, jer ako ne vidi se, onda se ne zna šta je zlo, šta je dobro. Vi morate dati slobodu. Viša sila nad nama daje nama slobodu da učinimo dobro i zlo. Jer samo tako možemo da znamo da li smo humani ljudi. Vi ako nemate slobodu delovanja, ne vredi moralno suđenje. Znači, vi ako imate slobodu da delujete, da činite dobro ili zlo, tek tada znamo ko je dobar, ko je zao. Bez slobode svi smo dobri, jel? Rob koji mora da čini, ne možete ga osuditi. A kad vi imate slobodu delovanja, onda tek znate šta je koncepcija dobra, a šta je koncepcija zla. A pošto je, ajde da kažemo ovako, pošto je Bog hteo da postoji i dobro i zlo, da nema brkanja i nema mešanja, što je Zoroastrizam rekao, dobro je dobro, zlo je zlo, onda mora pustiti slobodu volje da vidi ko je ko. I odmah da vam kažem, kad je u pitanju ta sloboda volje, ona postoji u ovo, to sam ja jednom kod vas i rekla, pa je možda dobro da to još jednom ponovim. Ona postoji u ovo zemaljskom svetu. U jednoj drugoj ravni sve je već odlučeno. O tome smo jednom govorili, pa bih zato htela da kažem, sve je odlučeno. I dan našeg rođenja, i dan našeg odlaska. Da nije tako, ne bi mogle neke razne vange to da vide. Sve je već zacrtano. Ali to je ravan koja nije ravan naše male ovozemaljske slobode. U ovom telu i u ovom našoj ravni mi moramo da se ponašamo kao da smo slobodni, zato što želimo da budemo slobodni, da ne činimo zlo. Mi imamo odluku. Mi mislimo da imamo odluku i treba tako da mislimo. U nekoj višoj ravni sve je to odlučeno. A to nije nespojivo. Znači, kad neko kaže sve je odlučeno, ne moraš da se boriš. Naprotiv, treba da se borimo. Jer u našoj perspektivi je borba nužna. A ono gore, to je jedna ravan koja je malo viša. U njoj jeste sve odlučeno. Ali te dve ravni nisu u koliziji. To su različite stvari. Znači, čovek u ovom svetu i u ovom telu ima slobodu volje da čini zlo i dobro. On ne zna, a i ne treba da zna da je sve već odlučeno. Znači, mi se ponašamo kao da smo slobodni. A pri tome u nekoj našoj transcendenciji znamo da je sve negde. I zato ljudi uvek hoće da znaju šta je čas njihovog odlaska sa ovog sveta. Ne treba to pitati. To je sigurno negde odlučeno, kao što je odlučeno i kada dobijate dozvolu da vaša duša dođe na ovaj svet. Recimo, ja sam dobila dozvolu, odnosno dobijena je dozvola za moju dušu 4. decembra na taj praznik, zato što mi je rođendan 25. Znači, tačno toliko dana napred je doneta odluka da vaša duša dođe na ovaj svet, izračunajte svi, toliko dana pre vašeg rođendana. Znači, to mi želimo, eto, tako da znamo i to.
Ljudi često žele da znaju i kad će morati da odu sa ovog sveta. Ja mislim da to nije potrebno tražiti. To postoji, to je sve odlučeno. To je sve negde determinisano. Ali ne treba sve da tražimo i ne treba sve da saznajemo. Treba da živimo kao da smo slobodni i kao da je sve beskonačno. Jer to je naša ravan, a ova druga ravan je viša od nas. I kao što bi rekao Carl Gustav Jung je govorio, čovek živi sa arhetipom besmrtnosti. Niko nije besmrtan od nas. Svi ćemo jednog dana otići. Ali mi živimo kao da smo besmrtni. Jer da nemamo to kao, ne bismo mogli da se probudimo svakog jutra. Bilo bi nam jako teško. Bili bismo depresivni, plakali bismo svakog jutra, kao što melankolično dete uvek kaže kad ću da umrem. Mala deca razmišljaju o smrti i mala kad su melankolična. Da bismo mogli da živimo ovaj život, mi živimo kao da smo besmrtni. E to kao, to je naša ravan slobode i mi ne želimo da o tome razmišljamo. A negde više sve je to već odlučeno i niko nije besmrtan i svi smo determinisani. Ali opet kažem, u našoj ravni treba se ponašati kao da si slobodan, da bi mogao da budeš moralno suđen. Znači imam slobodu da činim dobro ili zlo, onaj gore to gleda, vidi, kako kaže Lav Tolstoj, Bog vidi ali čeka, u kom je obliku sve jedno je, ali ja sam sigurna da je Bog u prirodi i u tom smislu sam bliska Spinozi. To bi bio moj odgovor. Ovo za Evangu ste dobili skup jedan, to nisam nigde pričala. Da, to je fenomenalno. Mislim, ono, slušao sam vas i pratio netremice. Hvala vam puno što ste to podelili sa nama, sa svima nama i sa mnom. I eto, hvala i na ovom divnom odgovoru. Hvala na svim informacijama koje ste podelili sa nama u ovom intervju. Još jednom ću podsjetiti publiku da imate profesorke dr. Kimile Alečković dole u prvi link u opisu, link do njenog Facebooka, a ispod toga i njen mail gde možete poručiti njenu knjigu Crna psihijatrija i crne dijagnoze. Ja ću biti prvi koji će sad poručiti, evo čim završim ovu emisiju. Doktorka, hvala još jednom. Živi zdravi bili svi koji su nas pratili evo do ovog momenta i eto sve najbolje. Zapratite i Profa podcast i Profa podcast 2. Doktorka, hvala još jednom. Hvala vama, veliki pozdrav svima koji su nas slušali, koji će nas slušati.